Uvaženi gosti, dragi sugrađani, ljubitelji frule i poštovaoci lika i dela majstra Bore Dugića, dobroveče i dobrodošli u Skupštinu opštine Rača. Razlog našeg večerašnjeg okupljanja je promocija knjige majstra Bore Dugića, Traktat o fruli, a meni je pripala ta čast i mogu da kažem i zadovoljstvo da u ime Skupštine opštine Rača i naravno u svoje lično ime pozdravim majstra Boru Dugića. Razlog našeg okupljanja je promocija njegove knjige, a ja pozdravljam i naše drage goste koji će večeras da govore o njegovoj knjizi. To su Slavica Mihajlović, koreograf, Bogdan Boda Vranješević, novinar, Živojin Andrejić, istoričar umetnosti, Miloš Krstović, glumac, Boško Protić, književnik, Boban Prodanović, muzički umetnik i braća Janko i Bogdan Lukić, frulaši. Promocija ove knjige je inače organizovana u sklopu manifestacije Karađorđevi dani. To je jedna velika i sveobuhvatna manifestacija koju opština Rača organizuje u čast svome voždu Đorđu Petroviću. Traje od Đurđevog dana, završava se Mitrovim danom i, kažem, to je jedna kompleksna, velika, sveobuhvatna manifestacija sastavljena od niza kulturno-umetničkih, naučnih, manifestacija sportskog i zabavnog karaktera. Opština Rača je jedna mala Rača, jedna mala opština u srcu Šumadije, poznata po mnogo čemu, poznata po ljudima i po njihovom delu. Mislim da smo najpoznatiji, i to je ono čime se mi najviše dičimo, po voždu Karađorđu, vođi prvog srpskog ustanka, osnivaču dinastije Karađorđević i osnivaču savremene srpske države. Opština Rača je iznedrila i više akademika, pomenuću večera Svoju Đurića, Dragoljuba Živojinovića, Panteliju Srećkovića, Antonija Isakovića, dali smo mnoge pesnike, Dragoljub Filipović, Radoje Domanović, Milorad Petrović Seljančica. Danas je danas živi i radi preko 40 doktora, nauka i profesora širom Srbije, a rame uz rame je i naš poznati umetnik, majstro Bora Dugić, koji je večeras sa nama. Bora je rođen u Rači, odnosno u Đurđevu, i sa frulom za pojas otišao je u život, zakoračio u život da promoviše frulom sebe, Raču, ali slobodno mogu da kažem i Srbiju širom sveta. Frula i gusle, mogu da reći ću i gusle, su deo srpskog bića, srpske istorije, tradicije i srpskog genetskog koda. I njihov zvuk nam pokazuje ko smo, šta smo, odakle smo došli, i njihov zvuk treba da nam trasira pravac u kome Srbija treba da ide u nekom narednom periodu. Račani vole Boru, ponose se njime, i Bora voli Raču, mada se to možda u nekim trenucima pokazuje i na neki nama specifičan način, ali koristim ovu priliku da pred vama, kao predsednik Skupštine opštine Rača i naravno u svoje lično ime, za sve ono što je učinio na promovisanju srpske kulture, tradicije Rače širom sveta, kažem, Boro, jedno veliko hvala. Hvala za sve što si učinio za srpsku kulturu i za Rače. Evo, hvala predsedniku Skupštine opštine, Dušanu Đokoviću, na ovim toplim rečima. Kao da izlaze iz svih naših usta i misli. Večera su, i čuli smo već i najavu, Dušan je i najavio to, a i dobili ste u pozivnici, tako da sada mogu da dam reč gospodinu Bošku Protiću, ne samo da kažem da je to Borin prijatelj, nego opet i naš zemljak i
učio školu u Rači, sve nam je zajedničko i sve na putu da bude jedno divno večer, Bora to zaslužuje. Izvoli, Boško. Hvala. Dragi građani Rače, dragi prijatelji, počastvovan pozivom da učestvujem večeras na jednom ovakvom druženju, našao sam se pred dilemom šta notirati, šta zabeležiti. Na što obratiti pažnju? Znate, to je strašno teško kada sa nekim poznajete vrlo, vrlo dugo i kada sa njim podelite dosta toga dobrog u životu, onda je vrlo teško pronaći onaj segment koji bi mogao da bude interesantan i da u nekom za vas novom svetlu osvetli lik našeg večerašnjeg centra pažnje gospodina Bore Dugića. Nisam notirao ništa. Nisam notirao jer je to apsolutno nemoguće uraditi u tom obilju tema, situacija, uspomena. Zato ću vam govoriti o nečemu što smatram posebnim fenomenom i posebnim darom. Čovečanstvo ne bi uspelo da opstane do dana naših bez jezika. Ljudski rod je osmislio brojne jezike. Svi ti jezici su zasnovani na jednom primarnom jeziku, na činjenici ispuštanja glasa, koji uvijek ima nekakvu melodijsku nit koju vuče za sobom. Zato se danas ljudi vrlo često ne razumeju koristeći svoje lokalne jezike. Ali je jezik muzike do dana današnjeg ostao univerzalan, jedini jezik podjednako razumljiv i u Južnoj Americi, i u Africi, i u Evropi. Mi imamo čast, sreću, da živimo na jednom području gde se muzička baština, muzička kultura neguju nezavisno od nekakvih drugih kretanja u našem društvu. Ono što je fenomen vezan za gospodina Boru Dugića je činjenica da je, kao što je predsjednik opštine rekao, polazeći sa frulom iz Đurđeva, stigao do vrhunskih svetskih koncertnih hala i sala, bio predstavljen najznačajnijim svetskim imenima koje su sa zadovoljstvom doživela nešto što nije svakidašnje. A to ne svakidašnje je kada jedan komad drveta koji služi za čobansku zabavu prevashodno pretvorite u instrument kome su ostvarenja svetske klasike vrhunska, dostupna i dostižna. I kada jedan Mozartov turski marš čujete i gomilu drugih dela klasične muzike čujete na instrumentu koji nije bio predviđen u startu apsolutno, iako on postoji vekovima, iako on postoji utkan još u grčku mitologiju od Pana i od Fule, što ćemo kasnije čuti, ja se nadam duše. Dolazimo do situacije da se pitamo kako je to moguće. I to je moguće i zahvaljujući Bori Dugiću. Jedinom čoveku koji je posvetio strašno mnogo rada, strašno mnogo truda. A talenat je vrlo često rasejan. Mnogi od nas ga imaju. Mali broj je onih koji taj talent iskoristi na način kako je to Bora uradio sa talentom koje je njemu Bog podario. Izvesti jedno putovanje od pastirskog zabavnog rekvizita do vrhunskog muzičkog instrumenta. To je nešto što zaslužuje i divljenje i poštovanje i aplauze ne samo Račana, ne samo Srba, nego celokupnog čovečanstva. Taj put prelazeći, Bora je imao i nekakve uspone i nekakve padove.
imao je i nekakve dileme i nekakva preispitivanja. U svakom slučaju, na svakom koraku je ulagao ogroman trud i možda je u tom segmentu stalnog preispitivanja tajna njegovog vrhunskog uspeha. Jer se meni u našoj komunikaciji privatnoj vrlo često činilo da ja Boru vidim i većim, i moćnim, i značajnijim nego što on sebi hoće takvu važnost da prida. Uvijek je bio taj koji preispituje ostvareno i stremi ka nečemu što je još jedna stopa, još jedan korak dalje u pravcu u kojem krenu. Da ne bih dalje širio ovu temu, znači jezik kojim nas je Bore Dugić, muzički jezik muzike kojim nas je Bore Dugić podario i kojim nas daruje i dalje, je nešto što bi generacije koje dolaze morale da i uvaže, ali i da usvoje kao svoju praksu i da ne samo u muzičkom smislu, već i u odnosu prema životu, odnosu prema konkretno muzici, prate Borin primjer ulaganja celog sebe u ono što predstavlja tvoju, kako se to danas popularno kaže, misiju među ljudima. Bora je svoju misiju, nije to vršio, Bora na svojoj misiji istrajala i dalje. I pred njim je sigurno još mnogo nekakvih novih saznanja kojima će, ja koliko čujem, ova knjiga već će imati prošireno i dopunjeno izdanje. I to su neke vrednosti koje su i naše srpske, ali su i univerzalne vrednosti. Te vrednosti moramo da poštujemo, te vrednosti moramo da negujemo i te vrednosti moramo da moramo da cijenimo. Ono što je interesantno, to je da ostvarivši nekakvu umjetničku zrelost Bora, tajne nije zadržao za sebe. Nego je kroz ovaj način, pedagoški i edukativan, podelio to sa svima koji su zainteresovani, koji će tek biti zainteresovani i koji će doći tek u nekim kroz 100 ili 200 godina, kad nas više ne bude, da mogu da vrate se na početak i da mogu u onom tehničkom smislu da krenu za Borinim tragom. Ne bih više da vam oduzimam vreme. Slavice. Hvala Boško. Koristim priliku samo da kažem da mislim da ovu knjigu nije mogao niko drugi napisati nego Bora. I kad pogledamo, knjiga je jedan svojevrsni udžbenik, jedan svojevrsna enciklopedija o Fruli, srpskoj Fruli. Tu, ako budete imali prilike da dođete do knjige, vidjet ćete da je Bora napisao i sve one stare učitelje frulaše, pa i njegove učitelje, pa i one koje on učio, je opisao, registrovao. Napravio je deo o tome kako se Frula štimuje, kako se pravi Frula, kako može da se izgrađuje. Dakle, jedan udžbenik. I zato ništa nije logičnije da Zavod za udžbenike Republike Srbije izda ovu knjigu. Tako da je to jedna opšta dobit i opšta vrednost, a kažem, mislim po mom mišljenju da niko drugi to nije mogao i napisati, jer Bora je toliko prošao, toliko ljudi zna i naravno počeci su za onim starim velikim majstorima njegovi išli u tom pravcu. Odavde da kažemo, ajde, kad je polazio kao mlad čovjek, kad je dolazio do Kuda Brašević u Kragujevcu, koja je, da kažemo, jedna njegova matična kuća, može da se kaže, pored, naravno, drugih Kudova gde je on bio, radio televiziju i tako dalje. Dakle, mi ne možemo sve to nabrojati jer ga znamo, vidimo ga na tim medijima i nacionalnim TV kućama i tako. Dakle, Bora nije ispustio ni da kaže jednu priču koja je malo nama izaziva setu u Rači, a po mom nekom shvatanju bit ću mnogo strog, ali nisam. Mi smo možda i sami zaslužili to da je, imali smo prvu Frulu Srbije u Višecu, tamo gde je Karađorđe na tim nekim tragovima ispod Gradišta i pravio Frule, kako kaže Vuk Karadžić, svirao Frulu kao dete i dečko, pa otišao i dalje, je vjerovatno znao da svira.
ali jako je Karađorđe bio veliki borac, veći od njega što se tiče Frule. Tu je Karađorđe bio amater za bor. Tako da, mi se prisjećamo te prve Frule Srbije u Višnjevcu na Gradištu, ali eto, možda smo bili nedozreli i nismo imali snage da to uradimo, da to opstojava, a ovo je večeras prilika da možda, eto, pokušamo da zamolimo Boru da jedan deo te priče koja je otišla u prislonicu, zaslužno otišla u prislonicu, jer, kažem, mi smo možda malo doprinuli tome, neki određeni ljudi, ne ove mlade generacije, ne ovi ljudi ovde koji sede, neko je tu tada bio u kulturi, možda nepažljiv, nesmotren i tako. To moramo da kažemo. To izaziva setu i mi imamo šanse da tu nešto vratimo. Dakle, da možda napravimo neki niži nivo koji bi bio jedna kvalifikacija za prislonicu. A mislim da Bora može to da, eto, malo neke stvari oprosti nama iz prošlosti, ali i da se sve to ponovo obnovi. I to je lepa priča. Dakle, ja bih sada dao reč Slavici Mihajlović, jednostavno se osjeća potrebu da kažemo ovo, sad malo da se vratimo na to i da pokušamo da ponovo nešto u Karađorđu Višecu imamo Frulu, bar nekom nivou Šumadije ili nekom drugom, kako se dogovorimo sa majstor Borom, pa ćemo to da vidimo. Evo, izvoli Slavice. Slavica isto takođe koreograf Abrašinića, mnogo toga uradila isto na planu folkloristike, a moram da kažem da ako se dobro sećate, Slavica je ovde radila neke koreografije u kulturnom centru i ovi stari znaju, tako da je bila naš gost, družili smo se, nekad smo se dobro slagali, nekad nešto nismo, ali to je stvar, to je posao. Izvoli Slavica. Prvi put da imamo čas da govorim na promociji Borine knjige. Moj veliki problem što govorim sedeći za mikrofonom, to nije niti moj manijer, niti način, jer je priroda mog posla da budem u pokretu i da stojim pred ljudima. Pa mi nećete zameriti, ako se malo zabrzam u govor, onda ću ustati jer će mi tako biti lakše. Moj posao takav kakav je, povezuje teren, odnosno izvor, sa scenom na koju se taj teren prenosi. Već 30 godina, negde više, negde manje uspešno, pokušavam da zabeležim ono što je još ostalo u sećanjima naših ljudi, a ostalo je još dosta toga, mada ni većina njih sama nije svesna koliko je toga zapamtila. Preneti ono što je narod čuvao, negovao, sa čim se rađao, ženio, udavao, krštavao, od Božića do Božića provodio godine, preneti na scenu jako je teško, jako nezahvalno, ali je jaka i velika sreća kada se zabeleži nešto što još niko nije zabeležio, kada se zabeleži neka varijanta pesme, igre, neka varijanta melodije. I moji odlasci na teren su bili veliko nadahnuće, a ti odlasci na teren su potvrdili da je, ako je govor, najrazvijeniji način komunikacije, ako je muzika najomiljeniji način komunikacije, onda je u toj muzici Frula instrument koji je našem narodu bio najomiljeniji i nekako najudobniji. Ljudi su u Frulu svirali, sviruckali, trudili se da izvedu na njoj neke kompozicije, ali naš čovek u selu Frulu je doživljavao kao deo svog identiteta, mada Frula nije samo naša. Mi smo podigli na nivo nacionalnog instrumenta, nje ima svuda u svetu, ali čini mi se da nigde u svetu Frula nema takav i toliki značaj kao što ima u Srbiji. I ono što je moje iskustvo sa terena jeste da Frulaše ne treba moliti da zasviraju kao što nekada treba nekoga moliti da zapeva ili da zaigra. Frulašu samo pomenite da vas zanima ono što on zna. Frula je momentalno tu i iz džepa se vadi, jer se u džepu nosi kao lična karta, kao što se nosi novčanik. I tu je negde uvek blizu srca, jer ona je Frulašu zaista blizu srca. I on će vam posvetiti vremena koliko vi imate i sa zadovoljstvom sve to što zna, vešto ili manje vešto, odsvira. A ta Frula je satkana od drveta koje je raslo na ovom prostoru, od drveta koje nosi vertikalu kroz svoje korenje, kroz svoje stablo i granje, i ta Frula odzvanja dahom ovog prostora i duhom ovog prostora. Ta Frula ne može da svira u ovom prostoru kod našeg narodnog svirača nešto drugo do onog sa čim je on porastao, sa čim je zadojan prvog mleka.
Ta trula se učila kao što se učio govor, kao što se učio hod. I ona je srasala sa čovekom, jednostavno ona se podrazumevala, sa njom se mobilo, sa njom se želo, sa njom se prelo, ženilo, udavalo, pa čak i sahranjivalo. Zabeležila sam slučajeve gde je ljudima bila želja da se u trenutku kada ga sahranjuju nešto odsvira na fruri od zavičajnih melodija, što su bili izuzetno teški trenuci, ali ih je bilo. Frulu sviraju i ljudi koji su na selu, i ljudi koji imaju doktorske titule, i ljudi koji su zanatlije, znači ljudi svih profila. Apsolutno, čini mi se da ne biraju oni frulu, nego frula njih, jer se za nju opredeljuju. To je jedna velika, raskošna lepeza i likova, i karaktere, i svega. Biti umetnik na fruli ili biti samo amater na fruli, zajednički imenitelj je frula. Pitanje je samo po koliko i čemu stremi, šta dostiže, koliko je prema sebi kritičan ili ne, šta želi ili ne želi. Ta frula je nosila našu muziku u svet velike muzike. I svojom frulom Bora je našu muziku podigao u svet velike svetske muzike. Sad ne znamo i nismo sigurni da li je našom muzikom se udemo u svet velike muzike ili time što je svetu pokazao da je njihova muzika na našoj frulji takako može dobro da zvuči. Kako god bilo, rezultat je na kraju isti, da je zaista svojom frulom pokazao da je dostojna svakog drugog instrumenta i svake druge vrhunske interpretacije u svetu. Ja sam nekada bila vrlo kritična kada je u pitanju naš sistem školstva, kada je u pitanju odnos prema tradicionalnoj igri, pesmi, instrumentima, pa sam i malo cinično govorila da kada gledamo naše muzičke škole, škole koje su vezane za ples i ostale, spada da su nam dede svirale klavije, da su babi igrale bale, a komšija preko plota pevao persku ariju, jer mi u školama, u školskom sistemu nismo imali ono što se bavi tradicionalnom muzikom, instrumentima, pesmom, igrom i tako dalje. Sada se već nešto malo promenilo, nadam se da to malo da se razvije u budućnosti više i da ćemo zaista kroz taj školski sistem uspeti da ovu našu tradiciju koja je tako bogata i sačuvamo i konzerviramo, ali i damo mogućnost ljudima koji se bave umetničkom muzikom da na toj bazi rade i nadograđuju dalje. Smatram da je ova knjiga u tom smislu onaj ugaoni kamen ili kamen temeljac koji sada kada je postavljen deli vreme na dva perioda, na period do ove knjige i na period od ove knjige. Jer do ove knjige većina se učila kako je znala i umela, ako je nekome verovala, išla pitala, saznavala, na svojim greškama se učili ili šlajfovali u moment. U ovoj knjizi Bora je bez rezerve izlio iz sebe sve što je tog trenutka znao i što je imao prostora da stane u ovu knjigu. Zamislite da je on ovu knjigu imao kada je počinjao, da je njemu ovako servirana knjiga sa svim onim što je vezano za frulu. Šta bi danas bilo, ko zna, kako bi se to podrelo. Uglavnom, hoću da kažem da je u ovoj fazi svog kreativnog života Bora je i kompozitor, i izvođač, i mnogo toga, uradio ono što redko ko uradi. Ljudi to uglavnom ostavljaju za sebe u testamentu, ne ostavljaju za života. Ovo što je on za života uradio, zaista je jedno izuzetno veliko, nesebično delo. Servirati nekome sve ono što je on s mukom saznavao, sticao, proveravao, potvrđivao, negirao, pomenuo i ostale, koji su bili pre njega, znači nije počeo frulaški svijet od njega, uvažio je sve ostale i podržao i mlade koji su večeras tu i Bogu hvala da je tako i da tako je bilo. Meni je zadovoljstvo što sam, kao i Boško, i kroz Abrašević, kasnije i kroz Milje, imala priliku i da sarađujem i da saznajem mnogo toga od Bore i da budem deo njegovih programa zajedno sa Smiljem, zajedno sa ostalim ansamblima i da imam čast da se večeras se pojavim ovdje. Sa željom da ova knjiga doživi još mnogo izdanja dopunjenih, jer je on rekao već kada se knjiga pojavila da imala još to i ko zna šta još da se pojavi,
sa željom da se ova knjiga što češće dopisuje, dorađuje i dograđuje. Ja mu želim da sve ovo vreme koje je pred njim, ili svo vreme, kako se mi se kaže, provede i u kreativnom radu, ali i u pedagoškom radu koji je u ovoj fazi, čini mi se, on u stanju da radi više nego bilo ko drugi. Vama hvala na pažnji. Svojedobno, kad smo naravno svi bili mnogo mlađi na gradištu, imao sam prilike, eto i ja, da se družim sa Borom, a i mnogi drugi, naravno, ne apostrofiram sebe, ali hoću da ispričam jednu anegdotu koja je zanimljiva. Tada je bio jedan naš ovako samouki muzičar, možda jedan od prvih svirača na saksofonu, Rade Stanković Cokan, i ja sam tada bio nešto na likovnoj koloniji, a Bora bio tu sa profesorom Zanicim, glavni za prvu frulu, kao što sad glavni u prislovnici. I ja tada čujem Cokana i kaže ovako: e, moj sinuče, kaže, ne znaš ti, kaže, ovaj se više ne rađa ovako. Jer Bora svirao na pozornici, onaj naši u šumi, tamo gde su i drugi svirali. A ja onako sklon više da verujem Azancu nego našem Cokanu, ali vidite, treba da verujem u našem Cokanu. Ovakav se više ne rađa. Dakle, svi treba da imamo više vere i ti samonikli ljudi imaju bolje osjećaje i ako se usavrše i naiđu na dobru školu, što bi rekli, onda je to rezultat taj. Dakle, mi smo sada pričali o Bori, sad je prilika da o Bori pričaju i njegovi učenici, braća Lukić i Bogdan i Janko, koji su pobednici u prislonici, je li tako? I veliki muzičar na harmonici Boban Prodanović će pratiti i njih i našeg gosta Boru Dugića večeras. Izvolite. Pre nego što evo sada dam našem Bori reč, ja molim stvarno za još jedan aplauz za Boru našeg. Za kraj. Evo, Bora će sada da se obrati, da govori i o knjizi, nadam se i o sebi, jer on najbolje zna da govori o sebi. Mi možda i znamo i pamtimo, ali on svakako ima više toga da nam kaže, evocira i neke divne uspomene iz te priče koja je vezana za frulu. Izvoli, Bora. Samo da utvrdimo da li mikrofon radi. Radi, evo, da. Dakle, poštovani Račani, moji zemljaci dragi, izuzetno mi je čast što sam večeras ovde pred vama.
očekivao sam više ljudi, ali to nikako ne sme da znači razočaranje, došli su oni koji su trebalo da dođu. Dakle, oni koji zapravo razumeju puls naroda, ja sam samo narodsko dete i ništa više, no međutim, frula, kakva god bila u današnje vreme, bivala je mnogo gora. Dakle, naš narod je i suviše olako prihvatao tuđina i tuđe. To se naročito ogledalo u pesmama koje danas u proseku, kad slušate prosek u jednoj kafani ili na nekom vašaru ili na radiostanicama, retko ćete čuti nešto što je zaista izniklo iz dubine duše srpskog bića. To je jedna uvezana muzika koja se sada sintetizovala sa srpskom muzikom i koja je srpsku muziku samo unizila, pokvarila, nikako popravila. Dakle, ono što smo mi hteli kao mladi, dakle da nastavimo onu nit koju smo čuli od svojih dedova, ujaka, rođaka, preko Radio Beograda koji je bio razglasna stanica Srbije i Jugoslavije, obzirom da je bio glavni grad, sve je to nekako nestalo u jednom trenutku zato što smo mi skloni lakom prihvatanju tuđina i tuđeg. Da to nije u našoj biti, to se nikada ne bi dogodilo. Kako to da Nemci, Mađari, Rumuni, Bugari, Grci i dalje pevaju svoje pesme, a moram da vam kažem, vas kolika muzika ovog sveta nastala je iz fonetike govora. Ako slušate jednu moravsku pesmu, bilo kakvu, i dobro oslušnete, pa poredite to sa vašim načinom govora, vidjet ćete da je to potpuno kompatibilno, da je to jedna ista stvar. Jer muzika jednog naroda uvek nastaje iz njegovog jezika. Kasnije se ona dovršava, naravno, talentovani ljudi je uzdižu, oni u narodu talentovani je prihvataju i tako nastaje nacionalna muzika. S tim problem je što mi uvek više verujemo drugima nego sebi. Dakle, nesigurni smo u sebe. Pa prema tome nesigurni smo i u svoj ukus. Onda nam je otuda potrebno da nešto uvezemo da bismo se pred drugima hvalili. Evo, jesi čuo ovo, nisam čuo, pa kao ti nemaš pojma. Pa ovo je stvar, šta ti meni tamo, dedo i babo. Pa znam, ali tebi deda i baba nije iz Mađarske, iz Rumunije ili, ne daj Bože, iz muslimanskih zemalja, da neko misli da taj narod ne voli, nego naprotiv, oni imaju svoju muziku i nju pevaju stalno. Ali mi treba našu da pevamo. Tu je ceo problem, razumete. Nije, kako da vam kažem, greh naučiti tuđu pesmu. Greh je zaboraviti svoju. U tome je stvar. To je suština svega onoga što se oko nas dešava. Ne. Mi smo naučivši tuđu pesmu zaboravili svoju. I onda se sećamo u fronclama neke tamo livadica okolo Jasenje. Ma kako beše druga strofa? Pa kako beše druga strofa? Pa sram te bilo što ne znaš drugu strofu. Kako si to smeo da zaboraviš? Ko ti je rekao da to smeš da zaboraviš? To je tvoje. To je kolektivno nesvesno tvoje. Svaka muzika počiva zapravo na kolektivno nesvesno. To je ono, kaže, rodilo se dete i odmah se uhvatilo da li za frulu ili za pevalo. To je njegovo kolektivno nesvesno koje je nasledilo od roditelja genetskim putem, preslikavanjem ovim onim. Ali svakako je to njegovo. Ja sam kao dete, zaista dete, u 4 godine svog života, kad sam tek razaznavao šta je šta, dobio od mog ujaka Živojina iz Saranova, rođenog brata moje majke, jednu frulicu koja je bila bela, od zove i kriva, zato što je pravljena od sirovog drveta. Sirovo drvo se naravno iskrivi. Ja sam na toj frulici čurlikao, naravno, jedino me deda podržavao. Otac, ma šta će ti to bre, pa tu deda svirao. Dakle, već vidimo te korene, ja u stvari u svom okruženju vidim korene napuštanja nečega što je konstantna
nacionalna konstanta, jer muzika mora biti nacionalna konstanta, sa pravom da se dograđuje, da je dograđuju talentovani ljudi, a ne oni koji su se setili da na taj način nešto zarade. Naša muzika je pogoršavanjem zapravo došla na ove grane, jer je banalizovanjem bila zanimljivija onima koji ništa ne razumeju. To je cela priča. Jer čim vi malo počnete da se izražavate sa malo stranih reči ili imate konciznije rečenice, vi postajete dosadni. Ja ovaj filozofira. Pa zašto? Pa naučite da filozofirate. Naučit ćete da svoje misli, osjećanja pakujete na lep način, da budete zanimljivi ljudima. Jer ne možete vi samo prostaklukom da budete zanimljivi. Jer prostakluk, kao i sve što ne vredi, jednog momenta prestane. Ajde, dosta smo se igrali, ajdemo sada da pričamo normalno. Ali dok ti učiš proste stvari, ili banalne stvari, bolje rečeno, primitivne stvari, ti izgubiš vreme da sebe uzdigneš negde tamo gore. Potroši si zalud Božije vreme koje ti je dato samo na privremeno korišćenje. To je osnovna stvar. Ne možete vi da budete dobar stanovnik ove planete ako niste neki Božji plan ili deo Božjeg plana prihvatili. Ne smete zagađivati sredinu. Ta sredina treba našoj deci. I naročito ne treba kvariti muziku, to je duhovni deo ove nacije, kao i svake nacije. Kako to da Nemci od Baha pa na ovam napraviše klasičnu muziku ove planete, uradiše nešto što je neverovatno. Ne samo to, nego su sve muzičke instrumente, oboa, klarinet, saksofon i ko zna koliko još duvačkih, da ne govorimo o klavijaturama i tako dalje, oni su, po znaku navoda, krivi za to. Jer su se angažovali, ostavili su civilizaciju, nije to sad samo njihovo. Sad je to svojina oni koji to hoće. Ali Srbi ne zna ni šta hoće, ni šta neće. Ja bi recimo rado prihvatio da znam, a šta to, gospodine, nećeš? E, ako mi kažeš šta nećeš, znači ono što ostaje, to valjda hoćeš. Međutim, neće onda se izjasni ni šta neće. Razumete? To je ceo problem. To je inačenje sa samim sobom, olako trošenje Božjeg vremena, koje vam je, opet kažem, dato samo na privremeno korišćenje. Dakle, da se vratim sad malo na usku temu. Tema našeg susreta je, naravno, Srpska frula. Tema je knjiga Traktat u fruli. Naravno, oni koji su više čitali znaju da traktat može značiti studija, može značiti naučni rad, može značiti mnogo što šta. To je inače latinska reč. Niko mi nije do duše zamerio, mada oni koji vam traže grešku uvek vam traže, aha, pa vi ste pisali o fruli, ali niste dovoljno Srbin. Šta vam znači to traktat? Pa naučite šta je traktat i vidjet ćete da nisam u srpskom jeziku imao bolju reč. Da sam imao, ja bih svakako stavio. Nisam imao, jer bi onda morao naslov da bude mnogo veći, sa mnogo više reči. A ovako je kratak, koncizan i deluje pomalo naučno, što nije loše. Nadam se da generacije koje dolaze će imati malo bliži kontakt sa naukom, pa će možda ovo značiti, ako ništa drugo, ono bar provokacija da pročitaju šta to u tom traktatu čovek hoće da kaže. Dakle, kada sam bio drugi razred gimnazije, odigravale su se tada priredbe pod nazivom Susreti sela, kojih i danas ima, naravno, u sasvim nekom drugom smislu i sa nekim drugim ciljem. Tada je svako selo imalo omladinsku organizaciju, pored glavnog čoveka u selu i tako dalje, i partijskog i ovog svetovnog i popa i tako dalje, i tako dalje. Pozovu me da predstavljam Đurđevo, selo Đurđevo, moje selo. Bio sam veoma srećan što su meni dali tu ulogu i naravno te 66. godine, 1966. ne 1800. 1900. Ja sam, predstavljajući Đurđevo, baš u ovom domu, tu je tu taj dom bio, ja sam dobio prvu nagradu, bio sam prva frula opštine Rača. Svatate. Činilo mi se da sam vladala svih tih polja i šuma koji se oko Rače i u mom selu tamo nalaze. Vidite, to su posticajne stvari koje čovjek naravno mora da rašlani, mora da ih poštuje.
mora da bude zahvalan, pogotovo ja, jer ja sam išao dalje. Ja nisam stao kao neki, mnogo sam imao prijatelja, drugara, možda i talentovanih od mene, koji su nešto svirali, nešto pevali, pisali i tako dalje. Jednostavno, kratak dah. Mrzi ga da sutra ustane pa da počne ponovo. I to mrzi me, u stvari je zla kob srpska. Mrzi ga pa neće da ide na poslu u 7, nego dolazi u pola 10. Što nisi bio tu, znaš, majka mi slomila nogu. Niti je majka slomila nogu, niti se bilo šta desilo, a ti anticipiraš da majka zaista slomi nogu jer izazivaš neke zle sile, razume se, lažući. To je naš problem, znate, koji je bio takav kakav jeste i koji se danas namnožio, ali u to doba ja sam tražio svoj put i tražio sam put da znojem i sobstvenom krvlju napravim nešto od sebe. Bio sam dobar đak u školi. Puštali su me iz gimnazije da idem na sva takmičenja koja su tada bila u Srbiji. Ja sam bio stalno vrlo dobar đak, čak u drugom ili trećem odličan. Nije bilo loše. Posle toga sam upisao Visoku pedagošku školu, matematiku, pošto u Kragujevcu nije bilo tada, kad sam ja počeo da studiram, postojala je samo Viša pedagoška škola i Viša tehnička mašinska škola. Tek kasnije su uvedeni fakulteti, tek kasnije sam ja sam sebi dugo odužio, tako što sam završio još jedan fakultet, ali to nije naročito bitna priča ovoga. Taj fakultet mi ni za šta nije služio, osim za sopstveno zadovoljenje i vraćanje duga sudbini, čiji sam deo bacio na frulu, a knjigu malo po strani, pa sam i tu knjigu nadoknadio. E sad, ostalo je bilo da vratim sudbini mnogo što šta. Znate, ako vam Bog da, da možete da prođete bar pola planete, celu planetu niko ne može da prođe, kratak je ljudski život za to, ali sam prošao zaista glavne zemlje ove planete, svirao sam u najvećim halama, poput Sindejske opere, koje je misalno imenica, čovjek dođe samo da bude posmatrač, da bude gledalac tamo, ja sam imao svoj solistički koncert i tako dalje, i da ne govorim svuda gde ima u ovoj knjizi, moći ćete i to da pročitate. Jednog momenta sam rešio da, ma koliko me to koštalo vremenski, ma koliko poremetio svoj ritam, jer ja sam, znate kako, zovu vas ljudi da gostujete u Norveškoj. E sad, vi morate da prekinete neki posao. A znate, sve ono što radite sa fronclama, kako bi se to reklo, to je iskidano, nije konzistentno, nije celovito, to prosto ne može da bude nešto što ću ja da budem zadovoljan sa tim, pre svega. Ja sam naravno onda seo, otkazao sam sve, bio sam za sve sam bio bolestan. Neki su me naravno kasnije proglasili stvarno bolestnim, ali to je već druga priča o nama, jer ja sam ovo radio za 13 meseci sve. Polako. Šta znači polako? Napišem 5 rečenica, onda odem, prošetam se, vratim se da vidim kako zvuče. Onda napišem sledećih 5 rečenica, pa da vidim da li se pre svega slaže s ovim, a kako inače zvuče same za sebe. Trudio sam se. Sve što nije po vama, koji budete čitali, dobro, to je samo moja nemoć. Nisam mogao bolje. A uradio sam tada, u tom trenutku, što sam najbolje mogao. Nije sad više ni važno kojim ćete rečenicama određenu pojavu da opišete. To je stvar malo i mašte i tako dalje. Bitno je i šta ste stavili. Suština je sad najvažnija. Ja ću vam sada ovako najkraće moguće opisati koje su tu poglavlja, glave, kako god hoćete. Prvo imate istorijski, mitološki aspekti nastanka frule. Znači, to je poglavlje koje se zove istorijski i mitološki aspekti nastanka frule, u kome su sada rašlanjeni na istorijski aspekt nastanka frule, mitološki aspekt nastanka frule, legenda o Panu i Siringi, Ozirisova frula, Svarog i Svairos. E sad, pošto smo na toj temi, ja bih da zastanemo sa mnom, pa ću ja zamoliti našeg vrlog glumca Miloša da pročita legendu o Panu i Siringi. Jer to je jedna verovatno najveća drama, ljudska drama, koja se mogla dogoditi samo u onoj Grčkoj, mitološkoj Grčkoj, gde su ljudi mogli da budu i sa konjskom glavom, i sa jarećim rogovima i tako dalje i tako dalje. Dakle, sa našeg aspekta to su legende, ali verujte mi, ja nisam baš siguran da je toliko
bića moglo postojati i da su neki čak filozofi koji su bili značajni i ostali značajni do dana današnjeg opisivali takva bića. Darujte to sa određenom, naravno, distancom. Izvoli, Miloše. Legenda o panu i siringi. Pan, u grčkoj mitologiji bog pastira, polje, šuma, smatra se zaštitnikom lovaca, pa otuda i zaštitnikom prirode. Kao najbolji igrač i ljubitelj muzike među bogovima, bio je čest gost na Olimpu. Početak priče o panu je više od romantike, ali njen nastavak nije. Naime, pan se prikazuje sa kozjim nogama, bradom, rogovima i repom, a ljudskim torzom i glavom. Oko njegovog rođenja ima mnogo nejasnoća, pre svega oko majke, da li je to Driopa, Kalista, Eneida ili Penelopa. Postoji mišljenje da su Pana začeli svi Penelopini posetioci u odsustvu njenog muža Odiseja. Kao kazna bogova za preljubu, rođen je Pan, tako ružan. Prema drugom predanju, Panovim ocem smatra se Hermes. Kada je rođen, videvši ga, majka je pobegla glavom bez obzira, ostavivši ga sam. Otac Hermes nije hteo da ga napusti, već ga je odneo na Olimp bogovima. No, posle nekog vremena, Pan je pobegao u Arkadijske šume, jer su se bogovi podsmevali njegovom izgledu. U Arkadiji se družio sa nimfama, čuvao stoku i pomagao lovcima u lovu. Bio je vesel, naravno, ali se pretvarao u čudovište ako bi neko prekinuo njegov san. Tada bi zaurlao da se ljudima ledila krv u žila. Osim toga, oni koji su prolazili Arkadijskim šumama, a nisu ga poznavali, bežali bi u panici. Sama reč panika nastala je upravo od reči pan i koristi se u mnogim jezicima. Pan je po božanskom poreklu imao privilegiju da se druži i opšti sa nimfama. Nimfa Eho, koju je boginja Hera kaznila tako da ne sme ni sa kim prva da progovori, kažnjena je tako da je od nje ostao samo glas. Pratila je pana po šumama kao jeka. Jedini njegov ostvareni ljubavni uspeh bio je sa nimfom Selenom, jer se on maskirao belim ispranim runom, pa ga ona nije prepoznala, dozvolivši mu ono što je on hteo. Međutim, glavna panova neuzvraćena ljubav, nimfa Siringa, najveća je njegova čežnja, koja se ostvarila drugačije nego što je on nameravao. Naime, primetio je nimfu Siringu i pratio ju je čak od planine Likaj do reke Ladon, gde je ona bežeći, a nemajući kud, skočila u reku i pretvorila se u trsku. Očajan velikim gubitkom, Pan je i sam skočio u reku, ubrao tu trsku, isekao je na cevčice različite dužine, napravio prvu frulu i na njoj, odnosno nimfi Siringi, odsvirao svoj prvi zov za nedosegnutom lepotom nimfi Siringi. Otuda je zov esencija, a zovna izražajnost esencijalizam frule i flaute i muzike uopšte. Ova priča o panu nije time završena, iako je tematski dorečena. Naime, panova nesreća je nastavljena jer je njegov otac Hermes kopirao njegovu frulu koja mu je slučajno ispala i prodao je Apolonu kao svoj izum. Takođe, njegovo takmičenje u sviranju sa Orfejem nije završeno njegovom, već Orfejevom pobedom, jer on nije mogao izaći na kraj sa Orfejevom zlatnom lirom koji je on okrenuo naopako izazivajući panu. Pan nije, a niko ne bi ni mogao da svira sa naopako okrenutom frulom. Na kraju, kao jedini smrtni bog u helenskoj mitologiji, Pan je umro, a izvesni Tamus, koji je proplovio brodom za Španiju, čuo je božanski glas preko mora koji mu naređuje da objavi da je veliki bog Pan mrtav. Hvala lepo. Hvala Milošu koji je ovo sjajno pročitao. Nadam se da ste iz ove legende mogli što šta da zaključite. Postoje tu još mitoloških priči kao što je Ozirisova frula. Ja ću samo kratko da kažem. Oziris je bio egipatski bog podzemlja i kako legenda kaže, on je svoju prvu frulu izrezao od korena hiljadugodišnje hrasta u jednoj olujnoj noći. Kad je to uradio, on je spojio najmanje tri stvari. Spojio je prvo podzemni i nadzemni svet. Onda spojio je žensko i muško.
i spojio je još mnogo što šta, verujte, ovog momenta ne mogu da se setim, ali nadam se oni koji budu čitali da će moći da nađu sve to. Oziris je inače egipatski bog, pa ako je on bio bog, onda je i frula božanskog porekla. To je ono što je jako važno. E sad, kako je došlo do toga da koncipiram na ovaj način ovu knjigu? Pre svega, od mitologije počinjemo još od ranog detinjstva. Znači, kad počnemo svoj život i kad hoće da nas zaplaše, mene su bar tako plašili, mrak je napolju, ima tamo svašta napolju, ljudi ideš tamo. Znači, oni su tebi na taj način jedan tabu ostvarili, efikasan tabu, jer se ti plašiš tamo nečega u toj tami, ne vidiš, to je nepoznati svet koji ti ne vidiš. Ne samo to, nego vas kolika muzika čitavog sveta je nastala od određenih legendi. Čak i savremeni kompozitori, na primjer imate Stevan Hristić, Ohridska legenda, i on spada u savremene ljudi, ako više nije živ, jeli, ali to je nešto što je nastalo u ovo doba, u novo doba. Ohridska legenda. Šta je u tom Ohridu legenda? To naravno nije loše pogledati Ohridsku legendu, ali u svakom slučaju legende podstiču na to da se nešto što se zamišlja kao nestvarno ova ploti, stvori, postane nešto. Ako nikako, a ono bar u vašoj glavi, jer vi ako verujete u nešto, to postoji u što verujete. To sigurno. Jer vi ako verujete, to postoji. To vas opseda. To vam ne da mira. Vi ste u stanju da polemišete sa onima koji nemaju tu vrstu osjećanja, postojanja nečeg unutra. To su sve stvari sa kojima čovjek mora da se suoči. Znate, spoznaj sebe samog. Pa to je valjda verovatno jedna od najlepših poruka od ozgo. Spoznaj sebe samo. Kad upoznaš sebe samo, ti ćeš znati sve šta se događa oko tebe. Jer i ti si učesnik. Nisi ti puki posmatrač sam. Ti si učesnik. Pa makar i sa tom vrstom zaključivanja, vi učestvujete u nečemu što se oko vas dešava. Nadalje, da vam sada predočim samo sadržaj ove knjige, imamo uvod u formu i suštinu frule. Znači, frula i flauta, starija i mlađa sestra, pa onda fizika i frula, pa fizički i akustički principi nastanka tona frule. Kako nastaje ton frule? To ljudi, znate, ljudi kažu ima pisak. Pre svega, frula nema pisak. Frula ima glasnik. Pisak ima klarinet, saksofon, gajde. I svi ti trščani instrumenti gde se trska postavi i trska se blago preko preklopljenje donje usne zagrize. Gornji zubi su na trsci, a donji zubi su pokriveni sa donjom usnom i na taj način trska inicira vazdušni stup tog instrumenta da zatreperi. Ko hoće da se bavi zaista dubinski kako to nastaje, to bi trebalo da čita ovde, ja sam se zaista postarao da to opišem na najbolji mogući način, da bude dovoljno lako da se razume. Ne lako, ali dovoljno lako da se razume. A s druge strane, kad pobedite prirodu tako što ste je spoznali, osjećate se lepo. Znate, kad pobedite prirodu, kao kad pregradite reku, uspeli ste. Ne može više da vam nosi, ne znam, da plavi i tako dalje. Tako isto kad, ne, evo, ovo je sitnica jedna, ali je jako važna. Jer ja vam tvrdim, 95% kolega koji sviraju duvačke instrumente ne mogu da objasne kako im nastaje ton u tom njihovom instrumentu. Bilo da je to klarinet, saksofon, flauta, frula, gajde, kaval i tako dalje i tako dalje. Ljudi ne znaju kako to nastaje. A to mora da se zna, jer vi kad znate u čemu je stvar, ja kad sam te stvari spoznao, onda sam mogao da napravim frulu koja bi bila blizu nekog savršenstva. Savršenstvo ne postoji i nikada niko neće moći da napravi nešto savršeno. Jer savršeno bi bilo nešto što bi u svim okolnostima moglo da funkcioniše, to već nekako dođe kao perpetuum mobile, a mi znamo da je to nemoguće, pa prema tome da se time ne bavimo. Činjenica je da treba napraviti što bolji instrument, jer onda on robuje vama, a kad je on loš, vi robujete njemu, jer vi morate da naviknete na njegove mane i da te mane tokom svirke ispravljate, što je užasno. To je užasno, to je kao kad biste išli putem pa da se ne bi saplitali, a vi kupite kamen po kamen. To je mukotrpno. Dakle, tako je to kad se svira frula.
ili kad se svira klarinet ili tako da, ako ne valja instrument. Znači, instrument mora da bude savršen. Zatim, frula u Srbiji nekad i sad. U Srbiji, razume se, uvek je bilo dobrih frulaša. Ja sam pomenuo, evo sad ću sve, pomenuo sam mnoge, ali ove koje imaju naslov, da se razumemo, ovi koji imaju naslov svoj, pošto postoji tamo i ostali frulaši, jeli, svako ko je po meni bio vredan da se pomeni, ja sam ga pomenuo, bez ikakve sujete. Da li je taj voleo mene ili me nije voleo, da li me podnosio ili nije, da li ovo ili ono, to ne sme da postoji. Ako hoćete da imate neke terazije koje liče na anđelske, onda morate da budete bar tog trenutka anđel. Pa kako god to da izvedete, morate da izvedete to. Znači, Adam Milutinović Šamovac, on je zaista preteča srpske svirale i najveći je uspeh imao, rođen 1886. godine. On je svirao po zemljama Evrope. 1929. godine snimio je 9 onih ploča, ko pamti iz moje generacije, one ploče koje su bile jako lomljive, na 33 obrtaja ili možda još i sporije, gramofon koji je bio na oprugu, pa smo ga okretali da ga navijemo i tako dalje i tako dalje. Drugi čovek iz tog vremena je, gle čuda, moj rođeni deda Milivoje, koji nije imao trag, ali je ostao u kolektivno nesvesnom pamćenju svog zavičaja. Mene su i dan danas, oni stari još kojih ima, vezuju me za dedu Milivoja. Koga da nije bilo zaista, ja bi se verovatno rodio, pošto je to Božja stvar, a ne deda Milivojeva, ali je sigurno da nisam imao dedu takvog, da bi moje kolektivno nesvesno bilo vezano za neku drugu stvar. Razume se, možda bi bio plivač ili možda bi bio ko zna šta. Zatim dolazi Sava Jeremić. Pa onda imamo Krstivoja Subotića. Ne naročito poznatog čoveka, ali čoveka koji je skoro umro. Umro je možda pre 7-8 godina. On je iz okoline Valjeva. Onda imamo Vojislava Mitanovića, to je jedan vlaški svirač iz Bora. Zatim imamo čuvenog Tihomira Paunovića, o kome ne treba mnogo pričati, pogotovo ne ovima iz moje generacije, ovim mlađim i oni sigurno znaju. Zatim imamo Dobrivoja Todorovića, koji je rođen 1932. godine u Vlaškom polju kod Mladenovca, još uvek je živ. Imamo Velju Kokorića, koji je živ. Velja je rođen 1940. godine. Iste godine rođen je i pokojni Pavle Stanojević, naš čovek iz Bagredana ovde, živo je dugo u Kragujevcu, bio mi je drugar i prijatelj. Nikan Obradović, koji je rođen takođe 40. godine, živ je, on je penzionisan kao muzički urednik Radio Beograda, izuzetan svirač bio. On je, ako bih ja se odlučivao za neku inicijaciju, onda je on bio moja inicijacija. On me provocirao jer on je dva tona preko poznate dve oktave svirao i to je mene zaintrigiralo, tako da sam u kasnijem svom radu, naravno, gradeći frule i svirajući na njima, napravio frulu sa tri oktave. To je već jedna vrsta revolucije, to je, kako da vam kažem, teško uraditi ukoliko ne uložite stvarno užasno mnogo vremena i ne dozvolite sebi da stalno padate i stalno se dižete. Nije uspjelo, ajdemo iz početka. Drugo drvo, druga matematika. Da nisam bio matematičar, ne verujem da bih ikada mogao da napravim nešto što danas imam u svom kompletu. To je mnogo važna stvar. Morate 1000 puta da cepate papir i da ga ponovo pišete dok ne napravite tačnu matematiku, jer matematika je ugrađena u sve. U sve je matematika ugrađena, dakle i u sviralu. Onda imamo Spasoja Jovića, takođe iz istočne Srbije, Vitomira Stajnojevića iz Bora, onda imamo ovde ostale frulaše, to možete vidjeti u knjizi. Onda imamo dvojnice, Mitrove dvojnice, duete frula i tako dalje i tako dalje. Među duetima stariji znaju Mijatović i Sinđelić, svirali na Radio Beogradu, onda Handija Salković i Pavle Stajnojević dok je bio u Sarajevu, svirao je sa Handijom Salkovićem, lep duet, Jovica Petković koji je tada bio tamo, dovodio je nas iz Srbije tamo i ja sam jedan od njegovih izabranika. Negde 70. godine sam učestvovao na nekom festivalu u Goraždu, pobedio sam tamo, onda me on pozvao u Sarajevo, pa sam prve snimke napravio ne na Radio Beogradu, nego na Radio Sarajevo. To je jedan čudan put koji sudbina odredi i to je tako.
Onda imamo Paunović, Kokorić, jako lepa su kola zajedno svirali, braća Bajs, da vam ne pričamo. Svirali smo i nas dvojica, Pavle Obradović i moja malenkost, i tako dalje. Ima ovde mnogo graditelja, među kojima su Šamovac također, da nije znao da gradi frule, on je u stvari, ja sam njegov prototip, ako hoćemo pošteno, jer on je prvi bio i graditelj i svirač. E, u današnjem vremenu sam to ja zapravo. Jer ja da nisam umeo te frule da napravim, verujte mi, ni pola ne bi bilo izvodljivo od onoga što ste čuli. Zatim Bojo Mićović, to je Nenada Mićovića otac iz Katrge kod između Kraljeva i Čačka, pa onda Žila Mitić, Matić, Žila Matić, to je otac Dragi Matić Žilić, ako se sećate, prva harmonika Jugoslavije 64. godine. Zatim Miloje Ljubičić, Vlada Stanojević, Vlada Jenić, Mitar Vasić. Zadržat ćemo se na Mitru Vasiću, on je naš Kragujevčanin, bio u Beloševcu i živeo. Rođen je na Gledičkim planinama u Nadrlju. On je bio ključna ličnost u mojoj odluci da moram i da gradim frule. On mi je gradio te prve frule. Ja sam bio u drugom razredu gimnazije kad sam od njega prvu frulu kupio, koja nije štimovala. Bila je lepo napravljena, ali nije štimovala lepo. Onda sam se ja osmelio, pa sam onda pošao nešto da čačkam, pa sam prvu pokvario, drugu pokvario, na trećoj nešto popravio. I to je tako jedna mukotrpna stvar. Nas dvojica smo sarađivali, da nismo se zajedno našli u vremenu i prostoru. Ja koji sam imao strasnu želju da budem veliki svirač, ali pošto sam shvatio da ne mogu sam da napravim, onda sam hteo da učestvujem u toj gradnji, tako sam i postao graditelj. Dakle, nas dvojica smo bili to što smo bili. Onda imamo jednu zanimljivu radionicu braće Veličković iz Velike Plane. Ovde je jedan od sinova braće Veličković. Ja vas molim, ustanite da bi ljudi mogli da vide. Da. E vidite, verovatno se sećate vi koji ste, opet kažem, malo stariji, jel da, u mojim godinama. To je bilo negde moguće od 65. godine, ili možda ranije, od 60. možda čak godine, da su bile po komisionima u robnoj kući u Kragujevcu, Nama se zvala robna kuća u Kragujevcu, i bile su frule na prodaji. One su bile od bagremovog drveta uglavnom, neke su bile samo sa žutom karikom, gore žutom, dakle mesinganom karikom, koja je, kako da kažem, kobna za usta, jer znamo ljude koji su umrli od toga. Ima jedan koga ću pomenuti kasnije, koji je upravo stradao te usnene karike, dobio na ustima ono što ne valja. Naravno, to treba i da bude, naravno, imunitet loš, nemojte se plašiti sad ako nešto mesingano uzmete u usta da ćete odmah da umrete. Nećete, nego prosto treba biti oprezan. Oni su bili porodična. Zato sam ja ovde naslovio ne graditelj taj, nego radionica braće Veličković. Zato što je čitava radionica radila tako što su svi učestvovali iz kuće. Ako ste vi bili mali, tada onda ste verovatno morali da im nosite drvo, svejedno učestvovali ste. Oni su bili jedini graditelji frula u Srbiji u to doba koji su deo operacije radili mašinski. Shvatate šta to znači? To je bila revolucija za to vreme. To su oni naravno jedino i znali. Ovu njihovu tajnu iznosim ja u ovoj knjizi, ja sam je saznao mnogo godina posle. Oni su, koliko ja znam, 65. prekinuli da prave frule, a 50. otprilike negde počeli, zato što su im stavili veliki porez. Država je verovatno poslala Njuškala, Njuškalo je tamo gledao, vamo namo video da mnogo dnevno izlazi frula, odlazi u radionice, ovamo namo, razrezali porez, ljudima se više nije isplatilo, to su prekinuli, ali sve jedno, oni su bili pojas za spasavanje za tadašnje frulaše. Oni su bili pojas za spasavanje. I Pavlu Stanojeviću, i Tihomiru Paunoviću, i Velju Kokoriću, i tako dalje. Ja sam imao samo jednu njihovu frulu. To je istina. I ja sam na njoj učio ono što se moglo naučiti, a onda sam i nju uzeo, pa sam je razbušivao da bih malo nešto popravio. Šta se dogodilo sa njom, zaista ne znam, nemam više ni jednu njihovu frulu, ali je zaista ta radionica vredna pomena. Oni su rekorderi bili u proizvodnji dnevnoj.
Čak 30 frula, kako mi je rečeno, dnevno su mogli da naprave. To je tim bio. Ja imam gradionicu svoju. Ja pravim, recimo, godišnje 20-25 komada. Eto, toliko. To je toliko. A zamislite, oni su to uradili za jedan dan. Eto. Naravno, moje frule su drugačije, komplikovanije, više ima delova koji su zahtevni u smislu preciznosti. Moje frule su iz dva dela, njihove su bile iz jednog dela. Jednodelno je lakše mnogo napraviti. Dvodelna je mnogo bolja zato što može da se naštimuje. Znate, sad mi, ako smo ovde, i ako je ovde sad recimo 24 stepena, a izađemo sutra napolje pa je tamo 18 stepeni, a vi svirate napolje, morate i unutra i napolje. I onda imate načina da produžavanjem vazdušnog stuba i njegovim skraćenjem naštimujete da biste mogli da svirate sa orkestrom. Sami nije problem. Vi sami, pevač kad peva, pa malo podbasi, recimo A mol, malo je niži, ali nema nijednog instrumenta tu. To savršeno zvuči ukoliko on poštuje intervale, ali u toj visini. To nije problem. Ali kad se odmah stavi poređenje sa fiksiranim instrumentom, kakva je, na primjer, harmonika ili klavir i tako dalje, onda na čistinu izađe sva prljavština u smislu zvuka. E, to je ta priča. Dakle, priča o njima je jedna zanimljiva priča. Imamo zatim Srećka Perčevića, Mihajla Ilijevića, Pavla Obradovića, Bogoljuba Milojevića, Dragišu Aleksića, Voju Pajovića, Josipa Komljenovića, Dragog Nikolića, Rajka Miljojkovića, pokojnog. Moju malenkost, naravno, stavio sam jer zaista sam ovaj radio to što sam radio. Onda imamo sad srpska frula u svetu, pa onda poredio sam frulu sa umetnicima i graditeljima blokflaute. To je nemačka varijanta frule. To je isto to, samo se zove blokflaute. Oni su to do savršenstva doveli, oni imaju orkestre blokflauta, oni imaju svoje čuvene kompozitore barokne koji su napisali velika dela za blokflaute. I to je ozbiljan instrument. Spada u renesansne, ali se na njemu svira i savremena muzika. Naša frula, pošto je stalno lelujala, jer su frulaši stalno optuživani, ja se sećam kad sam prvu audiciju radio u Beogradu polagao i nisam je položio, naravno, nije mi štimala frula kod Sareca, to je bilo, doduše bio sam prvi razred gimnazije, možda je i sama moja odluka da idem u to doba bila prepotentna, ali to nije važno, to je meni bio samo posticaj da dalje radim. Frula nije štimovala. I onda vam ne vredi ništa. Džabe, možete da svirate slatko, fenomenalno, kad sami svirate, to lepo zvuči. Čim uđete u orkestar, nije ta tonska visina koja je potrebna, nije to taj standard. Standard zna se, 440 Hz je standard u klasičnoj muzici, nama je dopušteno 444 Hz. Ton A, naravno, pošto se ton A smatra kamertonom. To je osnovni ton prema kome se štimuje. Onda smo naravno stavili frula i kaval u okruženju. U Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj i tako dalje. Onda frula i kaval u Makedoniji, frula i kaval u Bugarskoj, frula u Rumuniji. Pa onda rumunski kaval, što je jedna vrsta prelaznog oblika između kavala i ove naše običajne frule. Zatim, poglavlje evolucija frule. Ta evolucija, to je upravo baš kako smo sa netemperovanog sistema, sa sistema koji je podrazumevao isto probušene rupice, potpuno isto probušene rupice, a zna se da između, ako je frula naštimovana tu durski, onda mora da bude između trećeg i četvrtog i sedmog i osmog polustepe. Ako imate sve rupice iste, onda nije moguće dobiti taj uslov. Onda rupica mora, ona četvrta u nizu, ona mora da se smanji, a ona treća da se poveća. Sedma i osma tu nije problem, jer se samo probuši osma, pošto osme nije bilo. Kad kažem osma, računam i onu dole rupicu, onu odušku takozvanu, koja može samo malićem da se dohvati, i ova palac poslednji, to je osam tonova. Zatim imamo gradnju i materijal za gradnju. Koji materijali sve mogu da posluže za gradnju? Najrazličitije vrste drveta mogu da koriste. Evo, ja ću vas sada možda fascinirati ili frapirati sa jednom tvrdnjom kojom ja upravo raspolažem kao istinom, da ne zavisi ton frule od drveta samo, od vrste drveta, nego zavisi i od konstruktivnog elementa, kako ste je konstruisali, koliko je debeo zid,
koliko je velika rupica, koliko je glatko unutra, glatko unutra. I to je prosta stvar, evo ja ću vam to najjednostavnije objasniti, na primjer, šljiva. Šljiva spada u mekana drveta, ima i tvrdih šljiva, ali uglavnom šljiva spada u mekana drveta, dren spada u tvrda drveta, je li tako? Mi imamo još poneki dren ovde kod nas, sve su to uništili, ali ima poneki još. Šljiva ima još, hvala Bogu. E sad vidite, kažu šljiva ima baršunasto. Ja ću vam objasniti šta znači to baršunast u suštini. Baršunasto je ipak ima neku primesu. Ta primesa, jel da, prosto čoveka razgaljuje na određeni način, a ja vam tvrdim da je baršunasto ton koji je pomešan sa šumom. Sa šumom. Šum je ugrađen u tu boju. Jer sve što se u Fruli dešava, i čisto, i što je šum, to se meša i pomešano izlazi kroz rupice. To je osnovna stvar. Kako? Ako vi imate dren, dren ima jaku koheziju, zbijene su čestice. I kad vi imate oštru burgiju, oštra burgija, vi kad bušite dren, glatko ostaje. Nema kidanja vlakana. Slučaj B, šljiva. Bušite, ali šljiva. Nema čvrstu koheziju. Kad gledate kroz mikroskop, dovoljno veliki, dovoljno uveličavajući, možete da vidite rastojanje unutra između čestica. Znači, nema čvrstu koheziju, pa onda burgija više otkida vlakna nego što ih seče. Ta vlakna onda kao dlačice vire iz unutrašnjosti one cevi. Šta se sad događa? Kad vi svirate, vi podstaknete takozvani longitudinalni talas, putem koga i nastaje ton, treperenje, onda onaj talas unutra se pod znakom navoda sapliće one treplje, one dlačice, i na taj način vi čujete šum. I zato neko ko voli šum, voli više šljivu, onaj ko voli konkretno, on voli više dren ili abunos ili bilo šta drugo. Rekli smo, znači, gradnju i tako dalje, projektovanje, dimenzionisanje i štimovanje Frule. To su operacije koje su jako teške, operacije koje sa mnogo znanja moraju da se urade. Održavanje Frule je jednostavna stvar, morate samo da je čistite iznutra, da izduvate sve ono što se kondenzuje dok svirate, naročito kad je hladno, onda je kondenzacija veća, da izduvate, da se ne bi ono što je u vašim ustima skorelo i na taj način smanjivalo protok vazduha. Kad smanjuje protok vazduha, onda Frula zvuči niže, intonativno niže. Ona lepo zvuči ovako, ali ne štimo je s ostalim instrumentima. To znači mora da bude uvek čisto, uvek mora da bude isti protok. To je što se toga tiče. Onda ima u knjizi, ima galerija slika, naravno, koju sam ja iz radionice svoje, kako se šta radi, tako dalje, tako da onaj ko hoće da nauči, Boga mi, gledajući ovo i čitajući, dobro studirajući, može da nauči, recimo, jedno 25 do 30% dobro da nauči. Ostalo je stvar prakse. Ima poslednje poglavlje ili poslednja glava, kako hoćete, zove se Sve frule sveta. Ja sam zamolio moju učenicu, Katju Milošević Pupovac, koja je i sama frulaš, inače harmoniku diplomirala i magistrirala na harmonici, dugmetaru harmoniku, ono koju mi više volimo. Izvini, Bobane, ali šta da radi, vidiš, ovo je Rača. Nije Vojvodina. Boban Prodanović je inače jedini harmonikaš koji kad svira na klavirskoj harmonici, to zvuči isto kao dugmetara. Znači, ima ih i posebno. Aplauz, naravno, pa nemojte, molim. Da. Eto, to je tako. Znači, Sve frule sveta. To je jedno čitavo bogatstvo, znate, da vidite koliki zbir ideja ima. Šta su se sve iz Južne Amerike, iz Kine, Indije i ostalih egzotičnih zemalja dosetili. Sve je to fantastična riznica ideja koja može da posluži za mnogo što šta. E sad, vidite, ja osim što sam ovo što jesam, jel da, učim svoje đake. Moji đaci su brižljivo odabrani. Ja ne mogu da trošim vreme sa decom koja počinju tek. Oni koji su i suviše mali,
Znate, vi morate da idete prvo u osnovnu školu, pa ne znam, u neku gimnaziju, pa onda posle dođete na studije. Ja se ponašam kao da su oni na studiju kod mene, na studijama kod mene. Kako god vam to zvučalo prepotentno ili neukusno, ne možete da budete i učitelj i da budete univerzitetski profesor. Nije to isto. To je daleko. To su daleke stvari. Jer, znate, ovde morate da uđete u sitna crevca, kako bi rekli ovako u žargonu. Morate najsitnije stvari da predočite detetu ili čoveku, pošto su to već odrasli ljudi, oni koje ja učim. Evo, ova dvojica su odrasli ljudi. Gotovo, oni sada još malo, pa će da akademija i gotovo, razume se. Dakle, tu decu koju učim, imam u vidu uvek onu mudro sufista. To je jedna fantastična misao koja glasi, sufisti su inače, da pojasnim, to je jedno pleme iz Sahare koji uglavnom čuvaju ovce, pa sad pošto imaju, jel da, ovčju kožu, onda se ogrću sa tom kožom. Ja sam inače prolazio kroz Saharu i znam šta znači noć u Sahari, ja znam šta znači dan je da ne možete da podnesete vrućinu. Jedina sreća je što je vazduh suv, nije mokar, a noći mogu da budu minus 50 stepeni. Užasno. I oni sad koriste te svoje ogrtače koje zovu sufi. Ogrtači su sufi za zaštitu, jel da, od vrućine i od zime, pa i zato zovu sufisti. Pošto je pleme vrlo mudro, neko je sakupio njihove mudrosti koje se zovu mudrosti sufista, i jedna od tih mudrosti glasi ovako. Nijednog još ne naučih da gađa lukom i strelom, a da kasnije od mene ne napravi metu. Dakle, nijednog još ne naučih da gađa lukom i strelom, a da kasnije od mene ne napravi metu. Ja sam potpuno svestan te činjenice. I pravili su od mene metu. Nisu me ubili. Ja učim sledeće. Svatate, i učim ih da je plemenitost, poštovanja učitelja, velika stvar. Ja mog Ćirića ponekad sanja. Prvi koji me i mog druga Miku, Savkovića, naučio. Bili smo, on je bio samo godinu stariji, pa smo, pošto je malo selo, nema dovoljno đaka, onda jedna učionica je i prvi, drugi, treći, četvrti razred. Jeste nas mlatio Ćirić, ali nas napravio ljudima. Znate, to je mnogo važna stvar. I nikad nisam žalio što me tuko. Sigurno imao razloga. Već sam mu zahvaljivao što sam naučio ono od njega. To je osnovna stvar. Znate, ima ona neka priča kad je neka žena koju je neki svetac došao da pokaže kako se štrika neki rad. I sad ona ustala sutradan, razumeš, naštrikala, tako pokazuje svetost tokom noći, a ona ustane sutra, došla komšinica, odakle ti ovo? Sama sam uradila. Istog momenta nestala je ta lepa, da bome, to lepo tkanje ili pletenje je nestalo i tako dalje, ona je ostala ono što je bila. Dakle, morate biti zahvalni. Jer ljudi su ljudi i morate ih učiti plemenitosti. Ja sam njima dosadan, oni to ne smiju da kažu. Ja sam njima dosadan. Ja njih učim filozofije, psihologije. Učim ih onim stvarima koje su fundamentalne za ovaj život. A onda treći čas je tek sviramo. E sad sviramo. Ako smo ljudi, onda ćemo lako da sviramo. Ako nismo to postali, znate, onda ne znam onda čemu sve to. Jer, znate šta, čak važnije je, manje je važno opstati, koliko je važno postati. Evo, manje je važno da opstaneš kao čovek, koliko je važno da postaneš čovek. To je to. Ima naravno u mojoj praksi slučajeva koji su fantastični u ljudskom smislu, topli, lepi, za pamćenje i jedne i druge strane, i njih i mene. Ima onih koji su došli da ukradu zanat i da odu. I onda pričaju isto kako su sami to uradili. Nijednog od njih, ima ih par, naravno, nije to, nisam ja baš dozvolio svima, dao mi je Bog ovako jednu pronicljivost da ljude ovako brzo pročitam i brzo saznam u njima mnogo što šta. Ali ima ih, naravno, koji su, to ne smete dozvoliti sebi, ma šta da radite. Poštujte svoje učitelje, tražite od njih i oni će vam dati. Ja sam sve one ljude koje sam pitao, nisam ja postao sam od sebe ovako. Ne postaje se tek lako nacionalni umetnik sa time što ste vi čuli tri formule, zapamtili, zapisali, da ne zaboravite i po tome se ponašate. Ne. Da vam kažem, ako hoćete da imate usku specijalnost, a sviranje na fuli je uska specijalnost,
sa jednim opštim znanjem muzike svakako. I ukusa, morate da vežbate svoj ukus, da kažete ovo mi se ne sviđa i to neću nikada da stavim na repertoar. Ovo mi se sviđa, to će biti konstanta u mom repertoaru. Znači, ta selektivnost koju morate da sami nađete je svakako jako važna, tako se postepeno postaje, polako se postaje veliki. Ja nisam siguran da sam učinio ono što sam hteo. Moj otac Živadin, dođu ljudi pa me hvale, a on kaže, ba dobro, ali pitaj Milanku koliko je samo sama spavala noći. Pa dobro, jeste Milanka sama spavala, ali zašto kad odeš u opštinu počneš prekore da kažeš ja sam otac Bore Dugića? Prema tome, sve ima i dobre i loše strane. To je ta priča, pa jeste. Znate, tako da naravno i ja se hvatam za nekoga ko je više od mene. Ne volim ni ja da čekam. Ali nekad moram da čekam, ne nađe se na mom putu neko ko će da me spase, znači dobri anđeo se nije našao, čekaj, 2 sata, 3, 4, nije važno, čekaš. To je ta priča u životu. Ne može, to hoću da kažem, ne može se prečicom, ne može se ništa uraditi, nema caka. Znate, kad je jedan dečko došao kod mene, samo da vam to kažem, pa ću nekako da privedem kraju, došlo je dete kod mene nestrpljivo, strašno se, grize nokte, nervozan, ja ga učim skalu, on, pa šta mi to pokazujete, pa to je prosto, pa ja kažem, ponovi. On ponovi 3 puta i 3 put pogreši. Kaže, viš da ne znaš. Nisi ja automatizovao stvari. Pa dobro, majstor, u redu, ali kad ćete mi pokažete neku caku? A caku? Pa nema problema. Molim te, uzmi jednu šolovku, svako ima od njih neku svešicu i nešto, piši, molim te. Broj 1, krv. Broj 2, znoj. Broj 3, suze. Piši zagradu. On mi gleda, dete mi gleda krv, znaš. Piši u zagradi. Winston Churchill. Koga majstor Bora nije naročito cenio, ali poštuje ovo što je rekao. E tako. Tako napiši. Tako napiši. Znači, krv, znoj i suze moraš da daš da bi postao neko i nešto. A to neko i nešto nije sa malim slovom. Ti hoćeš da budeš neko i nešto sa velikim slovom. E pa tek onda treba krv, znoj i suze. U tome je stvar. Ova knjiga, i ona je svakako imala i nekakve možda drugačije ishode moguće, govorimo o mogućnostima. Činjenica da je Zavod za udžbenike izdao, ona je promovisana na sajmu knjiga prvog dana sajma 30. oktobra prošle godine. Pored te promocije imali smo još više koje ću posle pomenuti. Ljudi iz Zavoda za udžbenike, pogotovo Jelena Kolarov, urednica ovog izdanja, za kojom je žao što nije mogla da dođe danas, a nije mogla samo zato što je dete pošlo u školu ove nedelje i mora da ga vodi i tako dalje, uvek je bivala na svim mojim promocijama. Prva velika promocija, kažem, bila je na sajmu knjiga i to je bila zaista najposećeniji štand je bio to, zaista, jer mi smo imali mali koncert, Jelena Tomašević, moja malenkost, Boban Prodanović, i tako dalje, Neda Nikolić je tako i bila, mala jedna, Neda Nikolić, zapamtite ovo ime. Ona je prošle godine 2 svetske nagrade dobila, Grand Prix u Njujorku, Grand Prix u Moskvi. Svirala je moju muziku, naravno, moj je džak i tako dalje. Devojčica je upisala ove godine u Kraljevu etnološki odsek, visoka je, lepa devojčica, fina. Mislim da će ona biti buduća heroina Frule. Ja imam takav utisak. Takva upornost i toliko njeno školovanje, ovo je samo vama što sam rekao za nju, razume se, posticaj da trčite. Razumete, samo trčanje možda stigneš, ne može nikako drugačije. Dakle, imali smo promocije u udruženju Kragujevčana u Beogradu, to je zanimljiva jedna grupa ljudi. Onda imali smo u Kragujevačkoj gimnaziji, mojoj gimnaziji koju sam završio. Zatim imali smo veliku promociju u galeriji Radiotelevizije Srbije, gde je stvarno propraćeno fantastično. Onda imali smo u Kulturnom centru Čačku, zatim u Udruženju književnika Srbije u Francuskoj 7. Pa onda smo imali u Prisunici na Saboru Frulaša ove godine, pa evo danas imamo u Rači Kragujevačkoj, je li tako? 18. imamo na Vukovom Saboru i u oktobru imamo u Novom Sadu u sinagogi. Tamo imam koncert i promociju. Dakle, taj ta deseta promocija, to će biti kraj promocije ove knjige, koja je, eto, došla i do Rače Kragujevačke, što mi je neobično milo, jer ovo je moj kraj. Nemojte nikada živjeti u zabludi
da vam je možda neko rekao ili ste imali lažni osjećaj u sebi da vas je Bora Dugić napustio i postao nešto drugo. Nikada nećeš pobeći od svoje suštine. Ako imaš suštinu i svestan si u njoj, i tvoja svest i tvoja posvest će je čuvati. Ako pak lako zaboravite put do svoje kuće, onda nemate ni kuće, ni kućišta, ni poreklo, ni krvnu grupu, ni genetski kod. Vidite ovu frulu u mojim rukama, ona je takođe izašla iz moje radionice. Ta frula je potpuno čudesna, specifična, to je bolje rečeno nadograđena frula. Ona je napravljena od tisovog drveta, što opet ne mora mnogo što da znači, ali je znači trajna, veoma je trajna, tisovina je trajno drvo. I uvek miriš. Krstiće ste verovatno imali u crkvi kad kupite od tisovine, to uvek miriš. Međutim, ova frula ima jedan dodatak koji je meni bio potreban kada mi je Siniša Kovačević zamolio, odnosno angažovao bolje rečeno, da napišem muziku, celu muziku za film Sinovci. Žao mi je što film Sinovci nije toliko pušten na televiziji, postoji naravno jedna vrsta otpora prema tom srbovanju, a to nije srbovanje, to je epopeja srpskog naroda, to je nešto što ne mogu da shvatim od naših urednika. Film je naravno prošao Srbiju, sve to stoji. E sad kad je rađeno, pre nego što je počet da se snima film, Siniša je tražio od mene da napišem glavnu temu koja će se zvati Balada nerođenih Srba. O čemu se radi? Dakle, kad pogine ratnik, nije nestao samo on. Ostali su kroz neko dugo vreme milioni nerođenih. To su ona nerođena deca, zato balada nerođenih, koja nisu mogla da se rode jer su im očevi prosto poginuli. I ja sam lako došao do melodije. Pošto ja nosim u sebi nešto, imam ja neku tugu u sebi, imam nešto neku lamentaciju. To je možda genetski, možda stečeno, teško je to reći, tako da sam melodiju napisao lako. I kad smo snimali muziku, kod Žike Zane, studio ima čovjek odličan i tako dalje, tamo smo to radili, ja sam ocvirao to na običnoj fruli, ovako isto je, ali običnoj. A ovo je neobično, jel? Međutim, vidio sam da tu meni nešto nedostaje. Nedostaje ta potresna nota. A ja nisam hteo, danas možete na elektronskim instrumentima za snimanje, to Boban odlično zna, ima svoj studio. Možete da napravite vi to. Ali ja nisam hteo da napravim, ja sam hteo da to bude zaista izašlo odavde iz tog drveta. Dakle, Siniša, molim te, ajde da ponovimo ovu baladu samo sledećeg četvrtka, pošto mi sledećeg četvrtka imali termin da nastavimo ostale melodije na snimu, jel? Siniša impulsivan, naravno oterao me tamo gde treba, i kaže kakvi tamo posao, ajde pusti ti te tvoje fantazije, šta se mene to tiče, ovo je za mene vrh i kraj. Ma Siniša, ma ne, gotovo, ništa. Šta smo mi uradili? Ja lepo zamolim muzičare da dođu tog četvrtka sledećeg. 2 sata ranije. I mi 2 sata ranije snimamo ponovo, ali na fruli koju sam za nedelju dana prepravio. Jednu drugu sam prepravio, ovu sam posle namerno napravio. Ja sam joj dodao jedan taj deo, koji, sad ću vam to pokazati, koja je to razlika. Znači, obična frula zvuči ovako. Neobična bi bila. E sad ćete vidjeti koliko je to potresno kad se balada nerođenih odsvira sa ovim tonom. Jer ovde primećujete 2 tona. Imate onaj duboki donji, imate gore taj visoki ton, reski ton. To su po meni bila ta nerođena dečica, a ovo dole,
to su njihovi poginuli roditelji. Hvala na nemoći. Vilinsko kolo se zove, nastalo je opet ovde negde na ovim prostorima. Moji Đurđevci dobro znaju kad pomene mesto. Naime, Vilinsko kolo sam napisao po pričama mog deda Milivoja,
koji je tvrdio da dok je bio mlad, video vile. Prstom je pokazao na Mučibabu neki potok koji se završavao nekakvom barom ili je bara bila u toku potoka, ne bih mogao tačno da znam. Uglavnom, poslali su ga da javi nekom rođaku tamo negde u krčmarima da mu se najstariji brat oženi. Pošao je posle ponoći negde, kad je došao do te bare, samo je pljuštao. Pogledao je i video gole žene sa ogromnim dugačkim kosama. Ja ne mogu da vam kažem da li je to istina ili nije, jedino je on to znao. Ali ja sam u to verovao zašto? Zato što je bio čovjek koji nije lagao, nije bio sklon tome i ništa mu ne bi značila ta laž. Ništa od nje nikakve koriste ne bi. I nije volio da priča toliko da bi bio atraktivan. To je ispričao meni ovako kao svoj doživljaj. Mnogo godina kasnije, kad sam već postao čovjek od koga se očekuje i traži, palo mi je na pamet da napišem videsku kolu. Nije mi bilo problem, melodiju sam lako sastavio, a onda sam, kako ćemo sad da sviram, u kom formatu, da li sa narodnim orkestrom, da li samo sa klavirom, ili sa simfonijskim orkestrom. Odlučio sam naravno na simfonijski orkestar, jer vile to zaslužuju. Zoran Hristić, koji me venčao sa mojom Milankom, veliki srpski kompozitor, izuzetan čovjek, kad je čuo vilinsku kolu, naslov, rekao je gotovo, ja to radim bez obzira šta je unutra. Naravno, on je napisao orkestraciju, tako da smo to za novu 1991. godinu svirali u dvorani Doma sindikata, gde je debitovao Bojan Suđić kao dirigent sa simfonijskim orkestrom Radio televizije Beograd i horom Radio televizije Beograd, a kasnije neku godinu snimio sam ga sa istim simfonijskim orkestrom, ali sa horom Kolegijum muzika. To je onaj hor muzičke akademije koji je mlad, uvek su tu mlade devojke i sa njima najčešće nastupam i dan danas. Dakle, vilinsko kolo. Naravno, ovde je samo harmonika i frula, ali ipak ćete tu čaroliju doživjeti, nadam se.
da... To je ono što ne možete čuvati svaki dan. To je cela priča. Ako ćemo se pretvorimo, to je naš srpski kliše. Mi uvek hoćemo nešto poznato. Pustite malo nepoznato. Dajte svoje svesti na volju, da malo nešto sanja, mašta i tako dalje. Evo ovako. Vilinsko kolo ste čuli, to je stvarno jedna lepa kompozicija, kao kad je budete čuli sa horom i sa simfonijskim orkestrom u Svrljigu, mislim to je već jedna druga dimenzija. Ja ću sad odsvirati jednu pesmu koja je toliko lepa, da je svojom lepotom uspjela da se probije do najzabitijih kutaka ove naše plave planete. E sad vidite, ta melodija potiče sa ovih prostora. Možete zamisliti Balkance koliko se svađaju, čija je kad je sa ovih prostora. Bugari kažu ma kakvi. Ta pesma je bugarska, ovi su uvatili Makedonci, samo napisali tekst, razumeš, i sad hvale se kao to je njihovo i tako dalje. Makedonci kažu, ne, pesma je naša, pa to je Aleksandar Sarajevski, još 64. godine, kakvi to je naša pesma i tako dalje. A mi Srbi, onakvi kakvi smo, mi uvek mislimo da sve što volimo pripada samo nama. Pesma se zove Zajedi, zajedi, jasno sunce, a ja ću mi osvirati na jedan neobičan način. Neobičan način. Ja ću koristiti takozvanu tehniku kružnog daha. Kontinualnog daha. Pesma traje 5 minuta otprilike. Za tih 5 minuta ja neću ni jednom prekinuti frazu. E sad, znate, teorijski čovjek može da bez vazduha jedno 2 minuta izdrži, možda 3 i gotovo i aj čao, ali vederči, jel? Međutim, naravno, to je tehnika. To je tehnika koju sam ja naučio i znanje, pa zato vi dok ja sviram dišite da ne biste ugrožavali sve. Neću spasavati kako znam.
Hvala lepo. Hvala. Izvinite za ovoliko dug program koji se verovatno niste predvideli. Međutim, šta ćete, muzika je nešto što je preko potrebno čoveku. Čovek bez muzike ne bi bio čovek ili bi bio sigurno manje čovek nego što jeste. Zato kad odete svojim kućama sada ili sutra, pa uključite onaj nezgrađen televizor ili radio, bilo šta, budite računa kome ćete pokloniti tih svojih 5 minuta. Život je kratak, slušajte samo dobru muziku. Hvala vam.